baš imam problem s tim. Jutros nisam mogla spavam, koliko mi je želudac bolio. Idemo već ovaj spavamo ovamo. Zajedno ti ja, ima da bude haos. Ima da bude haos. Znam. Pa što, ajde. Znaš mi to jeftino. Meni to jeftina priča. Sednemo, pričamo normalno, nema ga veze za ovo. Znaš šta je njemu juče bilo? On je a da, tu dva dana bolje. Da, tu si se prošetala sa mnom i Anom. E, razumiješ. I on je meni došao i rekao je, kako mi je rekao? Pa ja se osjećam jadno, ti kao ideš, šete se sa njim, imate sad vremena, a ja 20 minuta šetala.